Хто? Де є третій рицар? Бурись у нього. Де є третій рицар? Бурись у нього. Де є другий третій рицар? Бляка, кот ти сидиш на вистоїць на місто. Бляку ви сусіра. Та віч гук ретардіром стоїть. А добре, бляку си мог не лавить, брат. Сада има камера да те снимим. Но има ретардиран човек. Ало, во е дебил човек. Ти како пара. Па брати, много е наслови стрим. Ами мислим да се покинял у нас. Да покинял. Но то сега ти покинял, защото скачаш по ним. Ага, ево ми. Не е уголю. Какво си бе успел да извадиш, бе? Игра към финал. Какво си успел да извадиш? Поебе мрига, ево сад не може. Значи човек е поебал и GTA. Ето люди, погледайте, поебал е и GTA. Погледай, няма никой. Ще дадеш, бе? Погожал съм да скочи. А не, ово е оно. Това е едно котрляне. Па какво е му тепа искал? Бесте. Какво му тепа? Не види си никому му тепа. Оди и покажи ой. Иди уби се. Иди уби се, айде. Иди, не можеш да пари. Пайми, може да жим се долу. Де се бе? Да загорува пръсо в йоко. Излучиш ми тяко. Ти го. Дай, шта си те? Па, иди ради нещо. Човек и снайпер, ко нисам. Па шта да ради? Па, таман че ovaj клип да поделимо на два дела. Ово на три може бе, ja mislim da 20. Па сад ja mislim 15 минута може. Ой, ти га боли. Uuu, kako je pogodin! Hvala, sam ga cepnuo. Ne seri, ve! Ne seri! Razvalio sam ga. Ne seri, ve! Evo, leo mi ga. Pa kotrlji be kotrlče me, majmu ne glupi. Kotrlče. Tako. Kotrlnik me. Evo, leo mi. Pa pogodio sam ga, ali sam mu izbušio gume. A kad mu izbušim gume, možda ide, možda. Pa je i da slabi, ali posto ga mu se racepu gume, pa sišće. Ajde, ću si bušim majke. Ajde, ko da ih bušiš za... Nije što mu pokinio. Ugrao sam mu 10 dolara. Ja ti ga buče ulevo, a? A kako svaki motor gde uđi mi je pun no, do kraja? Šta? Pun, vuče mi na retardirano ide, evo. E, a pogled kad rokneš ručno kako se u crveni tamo na tablu. Viš? Da, da. Gledalo da dobro napravili, vada. A kako se gase kola, ne? E, pa ne znam, valjda kad izađeš da ne kličeš ništa, samo izađeš i ona se samo ugasi. A ako izađeš i držiš trčanje, onda se ona ne ugasi. Evo, viš, ne možeš ugasi ovoga. I vraćamo se posle reklama. E, da, ugašim se. Ja mislim da je dosta. Ovo će se tako i tako izbaciš. Što će izbaciti? Samo ovoga do... Dobro, i ajde da, znači kažemo, bit će još klipova, a možda... Ne, bit će on tako što sere, on to sere, ali će sere još. A možda ću ja od početka da krenem da igram GTA i lepo da snimam svaku misiju, ali možda neću pričam, neću nešto malo pričam. Čisto da oni ljudi koji igraju GTA peticu, a negde za Keniju neku misiju, da vide od mene kako se prelazi. Ali možda, čuti majmune, ali možda ću da snimam. Ali naravno će snimamo i ovakva govneta na GTA 5 s ovog pajsa. Ali mislim da je to suvišno. Nije suvišno, nego to će sigurno, a ovo možda. Ne, ovo sigurno, a ovo možda. Pošto ti sve znaš. Pa oni si igraju, brate, bolje mi. Pošto ti sve znaš. Naprimjer, sljedeću će prelazimo, ti će prelaziti neke misije, mada čini se da će uspeš. Ali ti idemo na planinu. Na planinu? Na planinu. Šta će remu na planinu? Pa na planinu da viš vuci kako će te iscepi. Ti mi cepi vuci. E, ajde, odjavljuj. I... Ajde, se ubijem i odjavljujem. Abe, nemoj mi trošiš pare više, be. Pa ti... E, odi na Trevora, da viš kada je on, on je ko ti. Koji? Trevor. Ko je to? Čekaj, mrši na... E, preti, vuči sad na desno. Onov tamo tre... E, to je. To je isti ko ti.
Evo. A sad, na primjer, mene isti ovog, kod... evo, ovog Jure i Milicija, a da li će me Jure na trebalo? Neće, neće. Evo si. Vove, džukelanik. Evo, isti ti, pogledaj ga vas. Džukelanik. Samo mi fali te to važno. Pa ću ti isto tetoviram, jakar sipa isti. Isti. Tetovaža. A on se napio, bad. Tetovaža. Zato je lajk, viš kako ima, uzmi da voziš kola. Gde je treća lica? Gde je treća lica? Idi na bad. Kočni bad. U, ala, sam se ušiko. Idi, idi na kola da voziš kola, idi kola da voziš. Gde su mi kola? Trči be, majmune. Ne na crtrobe, pa i siru na šip. Što tako skrećeš? Pa, seckat. Trči. Oh, my mistake. Nemoj pucaš, trči. Would you open your fucking eyes? Idi kola. Pa evo, čekaj me ispred ovo. Klikni sad desni klik da ugasiš. Uj. Ja. Što je ljubi već desni? A bi što držiš desni klik? Pusti desni klik, majka. Ne, izdoći i pucu nisko. Pa kako vozim ja kola? Pa voziš kola. I pa vozim normalno koji, koji se drugi igrač. Isto ti zepi. A onda mu sigurno nije, idi na pisak. Aj, u prošlu, u trećem misli testiramo tako neke te probale. Da se kao napijem pa da mi da dao ševrda. Da, pa voziš i ćeš ševrda 100%, ja sam probao. A možda, jer on sam se toliko napio da sam umreo. Umreo se da. On... Ajde, idi, idi umri. Al ozbiljno, e, to je to, ajde odavlju. Evo. Izađi pa mi da taj radio, go 7 ti si izgledio. Gle ga budala. Utepa se sve. Pa što tako ide tu? Gle. Ti me pregazi me nekog budala. Evo, jer imaš takvu kosu. Jeste, imam takvu. Pa će imaš tako, kada stariš malo i sđe ti budala. Pa ti neće ni imaš, ja ću baš. E, će imaš tako periku, gle ga budala, pa što se nakovao na točak? Pa kad će mu pukne minu? Kljubacio ti točak u glavu. Pa kad će mu pukne minu? Pa klikneš gs. Bao, ovdje smo se upali. To će, znači, izdelimo i sljedeći ima neke provale će budu i... I šta je vidimo? I vidimo koju poruku poslati. I vidimo se.